Evo, mi se sad nalazimo na jednoj parceli koju sam sijao sve ove godine, to je kukuruz Helen, koji sam stvarno prezadovoljan sa njegovim prinosom, sa rodom. To je silažni kukuruz, ali kao što vidite, dobar mu je i klip. A ovo što mi je preostalo, to ću da oberem, da sameljem u džakove ovako sa klipom, pošto je odlična preklupa od njega. A inače, merili smo mi tu, kad smo silirali to, otprilike negde oko 10 vagona po hektaru je bacao silaže. Kukuruz je preko 4 metra izrasto. Iz žaneta sam selirao, Helena isto tako, bio sam oduševljen znači, sa žanetom, znači bio je stvarno dobar, dugo držao zelenu masu. Ja sam mislim za oduševljen, stvarno. Ipak smo radili, kad sam uneo silo kombaj u njivu, bilo je znači ipak gas, strašno. Kad sam ga video na katalogu prošle godine, ja nisam mogao da verujem da to može da postoji. Međutim, sad sam se uverio da ima i da postoji i da je to pravo. Silažu sam otvorio znači pre 20 dana i primijetio sam znači razliku, što vi kažete, u mleku, ali u tome kako je stoka dobro i brzo jede, znači malo i ona koja naiđe krupnija, pošto naši malo silo kombaj seku krupnije, znači ne ostavljaju ništa. Sladak izgleda kukuruz i stvarno ga jede, izgleda sam treba više silirati, ali dobro omičan, znači kamara, smanjuje se prilično. Nameravam iduće godine da ga sejem i za berbu sve, jer je to, vidite, kukuruz, to je mjesec dana već prošla silaža, a on još može da se silira. Ima takvu masu zelenu, znači to moraš sam da biraš dan kad ćeš da uđeš u nju da siliraš, uopšte nije određeno da će da izgori, da pregori, da prođe, znači to je kukuruz. Za te stvari na prvom mjestu je fantazija. Nikad u životu nisam video, nisam imao bolje, nisam negde video bolje.